Idemo sad na jedan insert Vanja i Ruška kod Minimaxa. U pitanju je bila, ja mislim, skrivena kamera. Jao, nije skrivena kamera. To je... Hoćete pre toga ili posle toga da vam ispričam? Ajde, nek prvo li ide. Pa bolje da kažeš pre ili... Pa možda... Evo, bolje da vidimo, pa da znamo. Ne, zato što Ruška ne zna, on zna. Ja sad ispričat ću nešto. Ja ne. Dolazim u emisiju gde treba da vodi... To trebali... Gosti su, dakle, ja, Ruška i Ivana Bojić. Pred kraj sezone, Željko smisli foru kako da napravi frku u novinama. I dolazimo, jedini ja znam, zove Milica i kaže, znate šta, napravio je Minimax neko, da ne kažem koju reč, kaže, i Željko je zabranio da on vodi ovu emisiju, neko od vas troje treba da preuzme emisiju, da čuš emisiju, da preuzme neko ko se zove tako i tako, emisija se zove Minimax Revizija. I ja pozovem njih dve, kako sam znao, jedini, kaže, znate šta, neko od nas troje treba da preuzme. Ja mislim, Ivana se prestravila. Ja ne se prvo, to je muška emisija, gde ja da preuzimam? Dobro, ja ću. Opet krenu, viču, pa si lud, nemoj bolje da se ne emituje emisija. I u 10. minutu dolazi Minimax, kao dobio je telegram da može da vodi emisiju. I sad je problem. Tu su sve novine pisale o tome. Teo, on je gospodin, ja teo da mu otme emisiju. Toliko se napravila gužva u novinu, odlična bila reklama posle za jesenju emisiju. Eto, sad vidite kako je to izgledalo, vraći. Koja je to godina? Koja je to godina? To je 97. tako prije. 97. Ajde. Poštovani gledatelji, vraći. Prvo moram da vam objasnim, kao što vidite, ja nisam Minimax. Večeras ja sam pročitao u novinama, došao sam kao gost, trebali su da budu gosti tri voditelja, Ruška Jakić, Ivana Bojić i Vanja Bulića. I pred emisiju rečeno mi je da je došlo do nekih nesporazuma, čitali ste vjerojatno u posljednje vreme, bilo je u štampi, možda ne bi trebalo pričam, ali moram sebe malo da opravdam, jer ću izgleda ja voditi večeras emisiju, malo mi je neprijatno što se emisija zove Maksovizija, ali dobro, možda će jednog dana imati Vanja viziju, pa će Mića biti u mojoj emisiji. Ja se nadam da ćete mi pomoći, jer jedan aplauz da izvučemo bare emisiju. Da ja najavim svoje goste, to je Mićine goste. Ruška Jakić. Ruška, dobro večer. Dobro večer. Kako ti se sviđam kao Mić? Da li sam to ja ili si ti... Dobro izgledaš večeras, ne znam šta ti je samo. Znaš šta, u konkurenciji, ko više liči na Miću, ja sam pobedio, ali dobro. Da li je tačno da svakog jutra kažete sebi pred ogledalom dobro jutro, lepotice? Da, samo ne kažem tako. Dobro, ne, ja sam malo zaškripao. Da, ali mogu si da udupljuš glas, pošto ja ne imam tako želite. Dobro, ajde ponovimo. Da li je tačno da svakog jutra kažete sebi pred ogledalom dobro jutro, lepotice? Ne, kažem dobro jutro, lutko. Svarno? Da. Pogledam se ogledalo i kažem dobro jutro lutko, onda se okrenem prema krevetu bračnom iz koga izlazim samo ja, pa kažem živela sloboda. Onda pogledam kroz prozor, ono pada kiša ili tako, kažem danas je divan dan. A dobro, šta kažeš onda pred spavanje? Pred spavanje kažem laku noć, lepotice. Divno je družiti se s tobom, divno je s tobom leći, još lepše s tobom se probuditi. Ajde, ili znate i vi neke viceve? Znate i vi neke viceve? Ovo je najbolji. Ali je toliko fantastično. Toliko sam se pripremala za tebe, sve sam učila napad. Ruška, ja mislim da mnogi to kažu sebi i samo neće da priznaju. Pa neće da priznaju. Tebi čista desetka što priznaješ, za razliku od Vanje koji također svako jutro kad ustane, pogleda se ogledalo i kaže Bože, kakav... Dobro jutro, Mićo. Vanje. Mićo, kako je... Dobro jutro. Dobro, ja sam popušao da vam ne vredi. Prosti, kakav vreme puno. Ja tražem neku volu, ovo izbolje. Neko je pronašao i skoro je na TikToku izašao gde je našao pre 20 i nešto godina sam ja gostovala kod Minimaxa i moja čuvena rečenica: ne volim supe iz kesice, ne volim košulje koje se ne peglaju, ne volim decu koja se ne vaspitavaju i ne volim seks na eks. Pa lepo. Pa lepo. Pa ja ne volim govor sa pitanjima. I to poslednji. To se da ti kažem. Poslednji možda ne bi baš složio.